Kako da od posla napravite karijeru i gde to najčešće grešimo ako nismo dovoljno uspešni? To su sve pitanja za moju narednu gošću. Hvala vam što ste danas sa nama. Da li postoji neki univerzalni savet ili neko prvo pravilo kako da od posla napravimo karijeru, što je i tema vaše knjige? Da. Ja mislim da je neophodno stalno investirati u sebe, učiti, aktualizovati se, razvijati emocionalnu, socijalnu inteligenciju, empatiju. Znate kako je rekao Hemingway perfektno? Kaže, pravi uspeh nije postati bolji od drugih, nego stalno postajati bolji od sebe. Znači, mislim da je to polazište sa kog možemo da očekujemo jednu dobru karijeru. I ova vaša posljednja knjiga, Karijerologija 2, ona ima nekoliko delova, 5 celina. Jeste, ima 5 celina. Prva celina je rad na sebi, što mislim da je svakako najvažnije. Druga, komunikacija. Komunikacija je najvažnija socijalna veština. Zatim, rešavanje konflikata. Živimo u turbulentno vreme, česti su nam konflikti. Zatim, pregovaranje. Ljudi, pregovaranje uglavnom vezuju za poslovne pregovori, ali pregovaranje je život. Prvo pregovaranje, ja kažem mom unuku, je ako budeš dobar, kupit ću ti igračku. I to je velika istina. Znači, pregovara se celog života. Vrlo često ne dobijemo ono što zaslužujemo nego što ispregovaramo. Znači, te veštine treba naučiti. Jel se razlikuju saveti za one koji su mlađe generacije i starije u smislu uklapanja u kolektiv nekih očekivanja? Jer ove mlađe generacije imaju, čini se, malo drugačije očekivanja i od nas koji smo, na primjer, 10 godina stariji pa i više. Da. Imaju očekivanja, ali ta očekivanja su često nerealno i oni to vrlo brzo shvate. I mislim da ih ne treba podcenjivati. Ambiciozni su, vredni su. Jedino što hoće, što je osobina mladosti, je odmah i sada. To smo svi radili kad smo bili mladi i to i nije loše. Mislim da je odugovlačenje, odlaganje poslova put ka neuspehu. I kako napraviti taj balans neki između privatnog života i poslovnog, s obzirom na to da danas svi nekako radimo i prekomerno, verovatno, odnosno na neki period koji pamte možda naše bake? Taj balans je sigurno potreban, ali mislim da je to malo preterana priča, nemamo vremena ni za što. Mislim da smo loši organizatori pre. Vremena ima dovoljno, ali ga ne organizujemo kako treba. Naprimjer, ako prepoznamo svoje kradljivce vremena, sigurno ćete se i vi setiti bar 3-4 u toku dana. Osvestimo ih, kažemo, aha, ovako ću dobiti lepih pola sata za nešto konstruktivnije. I onda se preseče ta komunikacija, pretpostavljam. Je li ima nekog savjeta kako da se to uradi da ne bude neprijatno? Neka komunikacija koja je nekonstruktivna. Da. Divna, ja bih rekla, divna tema, ali sada stvarno nemam vremena mnogo da se tome posvetim. Naći ćemo se nekom drugom prilikom pa ćemo baš o tom popričati. I bežanija i nema te situacije. Tako da čovjek mora da štedi svoje vreme. Vreme je potrošan resurs. Ako ga dobro rasporedimo, mi stižemo sve. Evo, ja imam puno obaveza i stižem sve. Nikad nisam umorna. Jedino mi je malo deficitarno što manje spavam, ali, Bože moj, naspavaću se kada mi slobodnije. A jel vas pitaju kako da se uklope u kolektiv, recimo, ljudi? Sad različiti su kolektivni, neki su konfliktni. Kako tu da se čovek snađe, a da nekako sledi ono što zna najbolje da radi i da se ne bavi ovim ostalim stvarima koje postoje u svakom kolektivu? Znate šta, ako ima mnogo konflikata u organizaciji, tu je definitivno kriv menadžer. Jer on postavlja sve standarde od komunikacije, od dres koda, od vrednosti koje su prihvatljive u poslovnoj politici i on mora o tome da vodi računa. Ljudi ne moraju da se vole, ali moraju da se poštuju, da se uvažavaju, posao ne sme da trpi. A gde je ta granica koja kad se pređe već treba da se obrati nekome u smislu mobinga i slično? Koliko danas zloupotrebljavamo uopšte tu reč, opet sa druge strane? Znate kako, ako se stvarno odnosi do te mere pogoršaju, onda ja sam za to da se uključi treća neutralna osoba, da se obrati ljudskim resursima, da se pokrene postupak za zaštitu od zlostavljanja, ako pitate konkretno za zlostavljanje. Ali ne može svaki konflikt da se rešava na tom nivou. Znači, treba postaviti neke standarde ponašanja i komunikacije. Čim izađemo iz one komunikacije koja je poslovna, mi proširujemo mogućnost konflikta.
Jer smo različitog obrazovanja, različite kulture, različite životne dobi. Mnogo toga. I da li je tu usluga ili kontra usluga da se uključi kolektiv pre nekog posredovanja na višem nivou? Mislim da kolektiv nikad ne treba da se uključuje zato što se kolektiv po pravilu polarizuje i onda se problem samo proširuje. Sa dve osobe proširi se, ako je kolektiv od 10 osoba, proširi se na svih 10, jer svi imaju neka provizorna tumačenja, neka svoja viđenja i tu se komplikuje. Ja čak kad su, na primjer, ti sporovi povodom mobinga ili uopšte nekog radnog spora, ja insistiram da bude načelo tajnosti i poverljivosti, da se to ne širi po kolektivu, da se ne priča po kuloarima, jer to ničemu dobrom ne nosi. A koliko uspeju u tome? Pa uspeju, zato što se to predvidi. Ja, nećete da mislite da sam ja jako stroga, ali ja svojim klijentima često savjetujem da to bude povreda radne discipline, širanje takvih priča. Jer bolje, znate, osvestite kod ljudi da ne smeju nešto da rade. Onog momenta kad je on svestan da će to biti sankcionisano, on to ne radi. I njemu je lična usluga zato što to nije lepo. A šta su najčešće prijave kod nas? Je li imate nešto da kažete, najviše se žale ljudi zbog toga, više žene nego muškarci, da li postoje tako neki podaci? Ima dosta prijava za mobing, na primjer. Tu ima dosta prijava. A šta se smatra mobingom kod tih prijava? Ne mislim konkretan slučaj, nego u većini slučajeva, da li je to nadređeni? Mobing je u stvari jedna psihotortura. Najšire rečeno to je psihičko, fizičko i seksualno zlostavljanje na radu, ali najčešće manifestuje se kao psihotortura. Znači onemogućavanje izražavanja meti mobinga, opterećivanje poslom da bi se lovio u greškama ili oduzimanje svih poslova, to je onaj sindrom stola. Sigurno ste čuli. Praznog stola, da. Jeste, sindrom praznog stola. To je mnogo gore od sindroma punog stola, zato što se čovjek osjeti beskorisno, izolovano. Tu počinje optuživanje. Ja radim njegov posao, on istu platu prima kao ja, počinje samo optuživanje i to se završava po psihu jako loše. I ono što imamo jeste sada dosta i žena na rukovodećim pozicijama. Imamo dosta žena na rukovodećim pozicijama. Da, u odnosu na neki period pre. Pa da li je to uticalo na neki način i na te pritužbe? Da li se žene manje više žale? Otprilike 40%, nema neke zvanične statistike, ali ja ovo što sam gledala, su žene moberke. Uglavnom su visoko pozicionirane i nećete verovati, njihove mete su uglavnom žene. I ne pokazuju trunku empatije u tom mobiranju. Ako ima dete, kaže pa ja sam rodila. Ako ima neki problem, pa i meni se to desilo. Mnogo češće prenose privatne stvari na posao, nego što muškarci su tu mnogo korektni. Oni se laktaju kroz svoju karijeru na drugi način, na manje perfidan način. I sad kako neko sa svim tim smetnjama, da kažemo u tom stažu, radnom ambijentu i to, da se fokusira na karijeru i da zaista postigne neki uspeh? Kako da trasiramo taj put sebe? Ako ima mnogo konflikata, onda prvo treba da preispita sebe, upadam li ja češće u konflikte nego drugi ljudi. Koji je moj udeo u tom konfliktu? Ako ima jedna osoba sa kojom ima konflikt i smatra da je to osnovano, onda može da pokrene u skladu sa zakonom proceduru. Nemamo sada, ne znam da li imamo vremena da pričamo kako ta procedura ide i da se taj problem reši. I onda da se fokusira, znate, vrlo je nezgodno kad krene jedan konflikt, onda mi prosto, ako nas neko povredi na poslu, danas mi nije rekao dobar dan, aha, baš ću da vidim da li će to da kaže sutra. Čekamo, lovimo u greškama, lovimo te napade koje često i ne postoje. E pa to je pitanje, da kako se dokazuje u smislu koliko je nešto što je lični doživljaj, a kako, ko meri to, u kojoj meri je mobbing i da li je mobbing? Lični doživljaj vrlo često bude mobbing. To su oni ljudi, kaže, on je nežan, ne može da podnese ništa i ovaj drugi može da podnese sve. To može kod mame, tate, u porodici, na poslu, mislim da to ne može. Da treba da postoje standardi ponašanja i ako nešto nije uvredljivo vama i meni, nema ni jedan razlog da poverujemo da je nekoj osobi teži, mada on to subjektivno teže doživljava. Znači, moramo da se naviknemo na određeni nivo stresa, da živimo sa njim na poslu. I vi držite i predavanja na sve ove teme. Da, ja držim mnogo predavanja. Šta vas tu pitaju? Kome uopšte predajete? Koliko im znači onda to što čuju od vas? Znate kako, ja radim obuke vezano za radno pravo. Mobing, diskriminacije, uzbunjivanje, povrede radnih prava, onda i kolektivno pregovaranje, onda mnogo imamo obuka vezane za komunikaciju, rešavanje konflikata, pregovaranje, rad na sebi. I ne mogu da odredim sada ko bi mi bili neki učesnici, pošto su raznih godina,
Uglavnom su to ambiciozni ljudi. Eto, to bi mogao da bude zajednički imenitelj, ambiciozni ljudi. Bilo da su mladi koji od posla hoće da napravi karijeru, bilo da su to uspešni menadžeri koji hoće da budu još uspešniji, jer pametan čovek uvek smatra da ima još nešto da nauči. A imam i starijih ljudi kojima posebno volim da dam neku energiju, da im probudim ambiciju, neke stvaralačke aktivnosti, da ostvare ono što su propustili da urade jer su olako odustali. Vrlo često mi olako odustanemo od nečeg što smo mogli da uradimo, da smo se malo potrudili, da smo zasukali rukave. Jel ti stariji nekad pokažu više entuzijazma od ovih mladih? Apsolutno, apsolutno pokažu i mogu da vam kažem da sam prijatno iznenađena genijalnošću nekih ljudi koji su tavorili na jednom mestu i samo ih malo začeprkaš i otvori se sve. Mislim uopšte inače ljudima da je to tako. Možemo da kažemo da su sve ovo negde, da kažem, teze iz vaše knjige Karijerologija 2. Gde može da se pronađe i kako ljudi uopšte dođu do vas? Možda bi neko hteo da čuje i to predavanje. Evo, prvo moram da se zahvalim mom izdavaču koja je upravo završila prvu knjigu. Ja sam prvo zakazala promociju i onda završavala knjigu i rekla molim vas završite. Kaže, zašto radiš tako? Zato što ako se ne postavi deadline, uvek postoji neko odlaganje. Znači, i u knjizi, i u životu, i u svemu moramo postaviti krajnji cilj i vremenski ga ograničiti. I to je upravo gotovo, to je izdavačka kuća Odiseja. Knjiga će biti tek posle promocije u prodaji i ja se nadam da će koristiti. A promocija je zakazana? A promocija, evo, pozivam vas sa zadovoljstvom, 27. novembra u 18 časova u Privrednoj komori Srbije. E, hvala vam mnogo i ovo je sad za kraj. Biće mi drago ako dođete. Bio je zaključak dobar. Hvala. Hvala.